izložba pokazuje primere mozaika sagledano kao slika, kao reljef i kao skulptura. Znači, ne ističe toliko same autore, otprilike njihovu poetiku, nego govori o tehnološkim mogućnostima mozaika i o tome kako oni pristupaju. Na ovim plakatima ćete imati prilike da vidite mozaiku u enterijeru, ugrađen u eksterijeru i tako to je moralo da bude preko printova prikazano. A svaki od ovih autora imate ovde trodimenzionalne mozaike, imate reljef, imate kombinaciju mozaika sa kostima, sa metalom, sa odljevcima. Dragan Vasić je vajar po vokaciji i onda kada gledate njegove mozaike treba da imate to na umu. A Ivan se pre mozaika bavio pastelom i uljem, tako da je to bitno. Ja sam uglavnom u mozaiku prišla sa fakulteta. Tako da ne bi vas mnogo oko ovoga u katalogu onako napisano, odnosi se samo na jedan segment knjige Mozaik u Srbiji, a glavni na poenta knjige je ta istorija i da se ti autori popišu, a Pirot je, mislim i sami znate, za nas grad mozaika, zato što ovde imate tolike mozaike. Kad sam uzela da pišem tu istoriju, Pirot je za mene bio glavni punkt, jedan od glavnih punktova u Srbiji, tako da ne treba dalje da govorimo. Znači, ta fabrika Prvi maj Pirot je za mene značajna samo zbog mozaika. Sad u privredi ne znam šta je, verovatno da je i to bilo značajno, ali iz mog ugla ona će uvek biti.